kad bude poseban. Ajde prema ogradi. Ajde. Da se pazi stup. Samo mu drži ravnotežu, ja sam mu držao ravnotežu. To ti i ovi govore na goljaku. Šta? To držanje za zvijezdu ti je zapravo njemu održanje ravnotežu. Da, ali kak ćeš tu? Ne mogu podsjetiti tako, da to ne mogu. Ali da negdje po dvorištu negdje ima, idem, to je druga stvar, ali po cesti ne mogu, pa odletio bi mi pod auto. Tak je. On hoće na svakom dijelu se ude hodati. A mi hoda, kaj da mu radiš? Preokupacija i zanimacija postala. Pa dobro, nek hoda, kaj. Pa drago mi je da je pokažu volju za tim da pohoda. Čekaj, ti stani da ja... Stop! Ovo, jedna slika. E, ta. Ej! Opala! A dobro, da. Mala se odmorio. Da. Dobar si sina, 2 minute. Opala! Kaj, moliš se? Ha, moli se, da. Ajmo. Što sam Ante? Ovako. Opla! Da, tamo ga nisam mogla spustiti da hoda, a to ti izmustišao sam za njega lijepo široki pločnik i može voda. Tako je. Jaja, kakva jaja? Da, buš papal jaja, onda dobro. A dobro, gledaj, ja ću ti skući 6 jaja i ima da papaš jaja. A dobro, to je malo previše. A kaj? Ja pojedem 10 u jednom naliku. Aha. Da. Bravo, Ivana, bravo. Možemo 6, ali da svakom po 2 ide. Pa nije muć kako ne pojede barem 6 komada. Da. To tetki se jedu. Šta je rekao? Rekao je, ja sam rekao to samo tetki se jedu 2 jaja. On je rekao da se to zavezao, ali nešto takvi... Pogledat ćemo snimku, snimati cijelom putom. Kaj vičiš ti? Maj, na komu vičiš? Na komu s kim se svađaš? Ili se svađaš, mali? Kaj je bilo? Ne znam, tijela se povesta, ne znam zakaj. Prvo da odvedi valo tebe, onda mene. Ne znam. Ali ne bi se osudila ući, zato što nema, kaže, otragaj se puno. No, pa gdje ćeš ono? Ne smije, mali mora otragaj se, ne smije naprijed biti.
Bravo, Ivane. Bravo, bravo. Polako. Da, Ivane, bravo. Ne više klizavo je, pa nemoj, pa polako hodaj. Ja najsporije hodam što mogu, ne mogu sporije od ovog. E sad ćemo tu doći pred golja gdje su ove kamere i sve, pa ću ga ja dignut ruka. Da ne bi nas snimila kamera da ga budu. Ja mislim da ja tu ne mogu zaobjeti koga. Idemo na glavni ulaz. Ne znam. Tu sad kombi. Parkiran, jesu tu ja ne bi ne ide. Zbubo. Da, da. Bravo. Treba minuta. Lijepo, lijepo, polako. Ajde, ajde, Ivane. Da, gore se zove. Logopedic je umorana, sad hoće hodat. To bi nema nikakvog smisla ovaj. Pa nema ni meni. Zvam te male ti škalpa, dobro da je moja stara prokljubila. On je mali si škal, kaj ti? Pa da. Blizu 9 minuta. Šta će mi gdiva? Ne nam gdiva, otruži svoj. Pa njega. Mi se dohvatio sam zahvaće. Otraga i ide. Dobro. Aha. Evo ga. E, jesi si čkao pravi. Onda ne idemo u goljak. E, moramo ući. Pa, ne znam. Učinam da je sve po kuštu. Baš da je posla po kuštu. Znači, otkopio je skoro više, skoro 200 ml mlijeka. E, ima nešto. Ajde, dođi. Ti se skrivaš iz mene. Da, da. Ti možeš vani se čekati, ja ću ući ja u torbi, ja sam u torbi ostavila i mislim i maramice i... A da vam moći sam imati, ne znam. Da. Da sad ne stojiš. Stop. Stop. Ajde. Ajde, Ivane. Ajde, Ivane. Ajde,
Ajde, deda stari, ideš kod deda stari, Ivane. Ajde, deda. A kome mažiš? Pa pa! Nema nikoga, gdje sam kome mašiš, ali dobro. Pratite li me na YouTube? Ajde. Ivane, što ti nižeš? Nižeš da kažeš da zrapio. Ljudi, vidimo se u idućem dijelu. Nema gore nikoga. Ma zvaću telefon sutra, šta? Prekupo to. U ponedjeljak. Kad li već? Epa, Isuse Bože, Ivane! Možda vam gotov. Jel idemo ili ideš tu? Ide. Mislim da se popikao. Gotov nek se popikao. Samo na onu. Neko kvalite se da našto znaje. Dobro. Ja tebe dobro izmolit, molim pa mu štiš ali to je. Spavanac, a ti trebaš i jesa. Da, Ivane, ne poteži me, baš je skupa s tobom. Možda on umoran već. Jel je? Eto dragi naši, opet smo u našem kadru, vidjeli ste naši lijepog sina. Kako podali smo moju suprugu. Da, dobili smo pohvale od sestre da smo bližni roditelji. Stalno smo, eto i ona primijeta da smo stalno na goljaku. I ne znam če da vam čovjek vidi. Sad je moja voljena. Ona, zdravlje. Hopla. Kaj ovaj taksista sad tamo radi, gledam. Ajo. Ajde. Stvarno ono. Neki ne znaju. Kaj je ovaj paka, bada? Majko, pa taj je. Taj je. Ono. I bu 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 i bu bu ba. Buba, buba mare. Evo sad ćete vidjeti moju suprugu, malo je teže jer su kocke ispod. Pa sve zajedno u kompleksu ljulja. Sad ćemo se. Ja i supruga. Usporedi. I tako. Jovani. Ja spavam. Ma je. Teško
Spavaj, spavaj, sin. Hajde, sin, spavaj. Malo odmori. Tata te tako nježno bude vozi ko po jajima. Znaš. Za razliku od mene i tvoje mame. Ovo se opet. Nemoj tu je lišće da se ne bi navezao. Da, ne bi bilo. Tu je lišće da ne bi. Jer gledaj kaj se dešava. Znam. Tako da. Jesen je stigla. Bude doma vježba. Onda će imat onu svoju guralicu. I bude voze lijepo. Tako da on. Od goljaka, od tamo od zelengaja, ima 10 minuta, jedan tu ko je danas. Pa ćemo vidjeti, možda odemo u Maksibir. I to sve. Pa ćemo snimati, to je... Eto ljudi. Kaj ljubav? Ništa. Šta te muči? Ne znam kaj bi ti rekao za ovu logopedicu. Stvarno ne znam. Jednostavno, nemam riječi. Da mi je to neko priča, ja bi rekao da je puko po živci. Sve isto, mislim, šta je ta mlada mogla napraviti? Ništa. Ja sam mislio ono, ona će njega staviti na stol, pa će reći, ne znam, idemo auto. Mama. Pa to nisu u logopedi ko nekad šta se bilo. To ono, jednostavno, ne znam šta bi čovjek rekao na sve to. Ne znam, jednostavno. Ne znam što bi čovjek nam to sve rekao. Gleda. Umirio se i gledam. Tako. Umirio se i gledam. Neće. On gleda dušeće. To on radi. Pa ne znam, gdje ga stavite bolicu, ajde. Čekaj malo. Stani tu uz meni, pa se primi meni za noge. Samo da malo... Kuće on. Ide on. Da? Kaj bi ti sad? Ivane, pašćeš? Misliš sad? Da. Gleda. On je umaran, on nema više. Sad uz radu.
Ajde, sreće, idemo u okolicu, ajde. Ti okolica. Ima ne. A okolica neće. Ivane, ne mogu te nosit više. Nemoj se ljutit. Hoće hodat. A jesi vidio? Pa nema više hodat. Ajde Ivane, odi malo okolica. Ajde. Ajde Ivane, nemoj. Malo si sad... Ivane, ti si se danas opet prenaglio. Ti dok nešto zatrubiš, ti zatrubiš. Ajde. Tako. Malo odmori. Malo odmori noge. Da trga odmori noge, pa ćemo, ako ne zaspeš na trgu, te izvadit, pa ćeš malo po trgu hodat. Tako. Mi zatvorimo ovo. I ovo, ono dole ne mre i čuva, može ništa. Sivo dobije. Ako ima, ima i nagađe se svakako ima. Sivo budu ovi šigovi, to znam. E, dobro. A možda bu i ovo, možda bu i ovo, ne znam. Dobro, dobro. Ima i krem, ima i krem. Kako sam imao, tako, ovo najviše jedno sivi. Ajde. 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 Čekaj da ga. Čekaj. Padaju mu sad na rame, jer su mu preširoke. Ajde. Ajde Ivan, pa na hodu si se dosta, ajde. Ne nosio. Ivane, daj, ne mogu više, pa ubit ću se. Smiri se više, Ivane. Mi se ponovo vraćamo. I to sve sad ćemo vidjeti šta je. Sad se diva. Ja ću sam vas imala galanom. Pa dobro, sad ćemo... Dobro, evo, sad ćemo sad... Dobro, samo kažem. U pekaru. Sad je za takav je, ali... A dobro, sad ćemo sad, ujutru nisam mogao sad nigdje kad je dramaturgija radi, kužiš. I to smo se jurili isto, dam mi terminu pola deset. Pa lepo gledala kad mi je rekao iz Bukovice. Kužiš. Oni sad svi misle, ha, obitelj Mikita ima auto, ima. Dobro će, obitelj. Na karti sad i uvodim. Da nigdje dalje ne moramo. Evo Ivane, sad ću da sjest. Da. Ajmo, jelo, želilo. Jelo. Ovo je tako još. Ovo ti hrenam kao tijesto, na. Drži ruke i jedi. Mama će jedno ovo hrenam sa djetu. A kaj s nama, meni kupo? Nama sam uzela šunka sir. Kaj je to? I hrenovka sir. Po jedan. To je ovo tu. Da. Ne znam. Tako, Juri. Ne znam ga, pa to je njeno bilo. To je nenormalno. Oni nisu normalni, daju ti takav termin. I onda moraju izdignuti djeca. U 6 ujutro. U 5. Ja ću nam sve napraviti.
I kava gore radila ništa. To je ova gore. Na zrnku radila ništa. Rekla nam je ono. Što nam je rekla njezina kolegica. No, oni zajebavaju narod. Dobile su uputnice za cijelu godinu. Ja im udrijem narode. I udri. Hvala. Jednostavno. Ne. Ne smiješ nikome niš prigovorit. Jel ako prigovaraš, ne valja. Ako ovo radiš, ne valja. Koji doktor? Ne trebate s njim vježbat, onda ukini na fizika, ali ne ono će vidjeti tako mali hoda. Tu koliko su krivi ovi na goljaku, toliko su krivi i koliko je pedijatr sa krivi. A ona sestra, ona jedina što zna, čitat mailove. Vidiš, moja sestra uopće ne prima mail. Nju nazoveš telefonom ili joj dođeš. Ali ovoga... Još 4 broja. Ona ovoga su Tomislav ovaj kad uzmaš. Ne, znam što je bilo toga. Ne znam, nešto mi to sve nije pravedno, da
Da, ne bi još. I onda su svi neka ljudi. I zašto on sad ima dvije logopedice? To mi nikak nije jasno. Znači napravile su jedna i druga istu operaciju. Znači, niš novog nije rađeno. To mi ono malo, malo mi je to uvijek. Da, samo drugačim pomagali. Da. Uvijek, malo mi je ono. Ja sam mislio sad će ono s njim radit gore, riba, reci riba. Onda njemu pas, mačka, krokodil, ono kužiš. A njima je dobro, oni su svi na uprnici na godini dana i godinu. I onda su svi trsi. Ajde, daj mi. Ište ovu stavi ucmet. Evo ti još komad. Izvoli, uzmu ruku. Tako je. Ne znam, ja ne znam što. Dobre, sad vedem ti. Dala to mi je to. Da, ono. Ovo je njelo. Dva logopeda imamo i ova mene prebaci kolegici. Onda Ljerka ga stišće. Pa ako djete neće vježbat, ako ti pruža od, onda ne možeš radit, onda ne možeš radit kontra je. Meni to retardira. Onda daš 2-3 minute odmora i vidiš, ako ide dalje, ideš, ako ne kažeš, dragi roditelji, žao mi ovaj put, mi nismo mogli praviti ništa i gotovo. To je to, to su tak radi, a ne? Ne, ja kažem ne. Da. Ali to će reći doktor. To će reći doktor. Ja ću reći ne doktor, vi si izvolite svi međusobno skulirati. Jer ovo što vi radite, ovo je živi teror. Gotovo, to će sam malo kužiš, ona s njim nema uopće komunikacije. Ona s njim nema. Pa čekaj malo, pa daj malo, pa nije dijete igračka. Nije dijete igračka. Ma oni potrebali to za izigrača. Ma oni ne znam, oni su dobili uputnicu za cijelu godinu.
i sad te zajebavaju na svemu. To treba da vidi drugačije, tako da su dali, recimo, ako su mlađi roditelji, ne. Znate da si djeha na pijesu. Ne, to. Oni se upravo to da, to da, ali oni su trebali, evo Ivane, oni moraju imati komunikaciju, ti još jedeš, heram, oni ovaj ima, evo ti još kupa, oni, izvolite, oni moraju imati komunikaciju sa svima, ne da doktor piše jedno i govori jedno, a ova pak piše nekaj drugo i radi to. Kužiš, ne možeš ti sad radit ovako onako, ako je doktor nešto rekao, onda treba doktor obavijestiti. Ja ću reći, kad bude doktor nešto rekao za to vježbanje, ja ću vas iskreno molit, iskreno, da zovete gospođu Ljer. Ako ne, ja ću nazvat gospođu Karolinu i zrmaću je. Zrmaću je. Reći ću da se razli nasilje nad mojim djetima. Gotovo, ne znamo šta više raspraviti. Ne možeš ti, ako tebi djete plaće. Plaće. Znači da nešto nije u redu. Da hoće spavati, da se hoće s nekim stvarima nositi. Da hoće biti pored tate, mame, bake, neko. Ne možeš ti sad na njega vesti. A i moja i pedijatrica, isto malo pjeva tamburu. Ljudi, zatvaramo ovaj video, bilo nam je drago što rekao. To je sljedećeg videa i to je to.